Ovaj pehar, pored mene, neki tim se tuđim perijem, zaslužila je Ana Pejčić, sjajna Ana Pejčić iza Šihara, Tigrova, koja na Mamba kupu Sopotu kraj Beograda osvojila pehar, zlatnu medalju, bila ubedljivo najbolja i to je povod što je upravo Ana Pejčić i njen trener Goran Manić, čovek zaslužen za sve te uspehe ovog kluba, što su naši i vaši gosti dobrodošli u televiziju Pirot. Hvala, bolje vas našli. Ana se neće naljutiti, jeste dama, ali mora da se zna neki red, znate kako ulaze karatisti, pa ispoštuju i tatami i protivnika, a Šihara Sport, Gorane, Mamba Kup, jedno veliko takmičenje, donijeli ste 3 medalje. Tako je, 27. maja smo išli u Sopot, to je međunarodno takmičenje, preko 160 takmičara je bilo, znači iz Republike Srpske, iz Bosne, iz naše Srbije, iz Rumunije, znači Rumunija koja je svetska sila u Šihari, mogu slobodno da kažem, jake takmičare, jake takmičarke. I mi smo bili, znači uzeli smo, Ana je uzela znači zlato, Nikola Igić srebro i Nikola Pavlović bronzu. Koliko ste vi kao trener zadovoljni, kakvi su bili na ovom takmičenju? Pa ovako, s obzirom da, znači, ovo je jako, dosta jako takmičenje. Zadovoljan sam izuzetno sa Anom, zato što je Ana pokazala, znači, da kažem, baš je sazrela u pravom momentu sve 3 borbe, 3 pobede. Tako da sam s njom baš izuzetno zadovoljan. Nikola Igić, koji, recimo, trenira pa oko 4 meseca, on je isto dosta dobro odradio borbu, to je srebro. I Nikola Pavlović, bronza, nažalost, žreb takmičara, kategorije, sudije i tako dalje. Znate to već kako ide, on je uzeo znači bronzu, zadovoljan, znači sa njima izuzetno isto. Nadam gore na one fotografije, bodrite se na onim tribinama, celodnevno takmičenje, treba sve to izdržati, verovatno i trema, pitaću to i Anu, kakva je situacija kada su takmičenja, treba sve to kontrolisati, ali dobro, za to se spremate, što se kaže, to su borilačke veštine. Tako je, tako je. Pa tu je dosta i podrška roditelja, recimo. Anini roditelji su stalno sa nama, to je i podrška kako ne bi bila velika podrška. Sam način, znači, nastupa dosta znači kad neko iza vas stoji, naročito roditelj, a ja kao trener sam uvek tu i verovatno i to utiče na uspeh, da kažem, u takmičenju. Pozitivna energija, snaga neka, da kažemo, psihička koja gura, tera da ideš dalje, da tu su iza tebe tvoji, idemo, idemo i tu stalno, znači, stalno guramo. Kada je Ana došla, rekao sam, poznajem je, bila je ovde, znam da smo je najavljivali kao izuzetnog talenta, eto to, polako, postaje stvarnost, ona je tek 8. razred, čuo sam. Tako je, Ana je baš talenat, znači, sebe našla u tome, meni je, znači, zadovoljstvo sa njom je, sa njom već postaje zahtevan trening, znači, ne mogu kao sa drugima, sa njom posebno trening radimo, tako da idemo ka vrhu, guramo napred. Predstoje nam, znači, sad 17. juna u Beogradu, Beogradski Ašihara trofej, tu ćemo isto da se potrudimo da uzmemo zlato, onda opet idemo tamo u septembru, oktobru još jedno takmičenje, u novembru je već svetsko prvenstvo u Japanu, daj Bože da kažemo da se kvalifikujemo, sva 4 takmičenja pozitivno rešena u njenu korist zlato, i onda je to nas u Japanu, Matsushima, znači centar Ašihara Svetskog saveza. Nadamo se, znači. Dobro, to je dobra ideja vodinja. Ana, neću ti persirati. Pitao sam te to i kad smo ulazili, ti lepa, krhka, nežna devojka, odakle borilačke veštine, zašto si se odlučila baš za, eto, Šihara Sport? Pa, zato što sam slučajno videla to kako su trenirali, onda se meni je posvidio zato što je borilačka veština. Čujem da si najduže u klubu, od kada treniraš? 2016. godine. Pa ne mogu ni zamisliti koliko si bila mala devojčica i si pomislila nekad da odustaneš, to su borbe, piše ovde na peharu kumite, verovatno da ima i udaraca, je li bilo nekad ideje u glavi, ne mogu više odustaću ili ne? Pa nije, nije. Znači, zavolela si to. Ajmo malo ovo Mamba Kupu, kako je bilo u Sopotu?
Pa kao i svaki put malo tremu pred borbu kad treba da izađem na tatami, ali kad krene borba i tu već polovina borbe, onda trema se prekida i nastavljam dalje. Šta je bilo najteže, finale ili pre toga? Negde kažu da je polufinale najgore kada si na ivici za medalju. Evo, kako je bilo te tri borbe, ko je bio najjači protivnica? Pa treća borba je bila najteža. Ipak finale. I ranije je bilo medalja? Jeste. I eto, slušam trenera, pretpostavljam je to veliki motiv da budeš sjajno u ovoj sezoni i da odeš do tog Japana, zašto da ne? Pa jeste. Htjela bi da odem. Da se oprobaš. Kaži mi, eto, ti si sad maturant, osmi razred, možeš li sve da uskladiš, koliko treninga nedeljno, koliko treba da se radi da bi se osvajale medalje, ja kažem, u sportu? Lako je, ajde da ne pominjem da se neko ne uvredi, ali ovde u borilačkim veštinama treba izaći i pogledati protivnik u oči i osvojiti medalju. Koliko treninga nedeljno, koliko rada? Pa obično imam 3 treninga nedeljno, ali ja vežbam i kod kuće kad treba da idemo na takmičenje, ja se spremam i kući i na trening. Šta radite s Goranom? Tehnika, ima li tu, ili si još mlada, pubertet, ima li vežbi snage, kako to za sad biti? I vežbe snagi, i tehnika na fokuserima, i sparinzi, i sve. Kakvi su kolege iz kluba, pretpostavljam, sparingujete, pomažu, bodrite jedni i druge? Pa dobro su, spremamo se svi zajedno i tako. Osmi razred, rekla si, planiraš da upišete tehničku školu, može li sve da se uklopi ovo? Pa za sad može. Valjda. Dobro, a znaju nastavnici, profesori, to naravno uvijek pitan zbog tih ljudi, znaju li da ste vi sportisti, pa imaju li razumevanja kad odete takmičenje, pa propustih neke časove, imaju? Da, da, imaju. Koje ti ideje u ovom sportu, sad ne verujem da ćeš odustati, posle 7 godina, posle koliko? Neću, planiram još da vežbam. Dobro, ja ti želim da stigneš do tog Japana, Gorane, još interesantnih takmičara, a ne, eto, Biser, nastavljate, znam da je upis preko cele godine, da ljudi mogu da dođu, da se oprobaju na vašim treninzima, kažu da su interesantni, hajde da pozovemo ljude. Tako je, utorak, četvrtak, 9 sata, subota, 15:30, sportska sala Kej na Spratu. Znači svako, što ja u šali kažem, od 7 do 77 godina, naravno, za svakoga ima nešto, prvenstveno naravno za takmičari, zato što je Ashihara sport takmičarski sport, gde se znači kroz sport edukuju deca i naravno kroz treninge jača se fizički, psihički, tako da pozivam sve koji može neka dođu slobodno, upis je uvek otvoren, radimo, evo sad ćemo čak i za pauzu, kad bude, radit ćemo i na otvorenom u prirodi. Zanima me šta kažu Zano, eto, prvi čovjek vašeg sporta, Svetlan Skenderovski, je takav biser, a nas se osmehuje, to mi je drago, malo i trema, ali šta kaže prvi čovjek ovog sporta u Srbiji? Naš predsjednik Svetlan Skenderovski, znači, on je predsjednik Sportskog saveza Ashihara, Srpskog Ashihara saveza, pardon. Naravno, on je zna kakav talenat ima, radi sa njom i seminari zimski, letnji, tu smo, znači, da je dogradimo, što bi rekli, od svih strana, tako da su oni baš oduševljeni njome. Ana je omiljena među takmičarima, uvek se druži se na takmičenjima, čuju se preko telefona, ali kad je borba, znači, nema, to je ono, znači, što je najinteresantnije, družimo se, sve lepo pričamo, čim stavimo kacige, izađemo na tatami, nema onda druženja, onda se radi punim kontaktom, nakon toga može da bude opet druženje. Jana, za kraj, bilo više treme danas ili kada si na takmičenjima? Isto. Dobro, bar sam izmamio Ani osmeh i drago mi je zbog toga, nastoji ovako, želimo ti eto uspeh i tokom juna na ovom takmičenju i da se plasiraš za Japan. A eto, čuli ste, deco, ako želite da izgledate kao Ana,
bavite se sportom, ne moraju svi da budu veliki šampioni, ali ćete biti bolji ljudi, ja to uvek kažem. Tako je. Hvala što ste bili naši gosti i mnogo sreće u daljem radu. Hvala i vama. Hvala.